Ja bih za početak se prvo osvrnuo na događaje koje smo već organizovali tokom pilotskog leta. Da počnemo od onog najave, da kažem, pilotskog leta, kada smo imali onog uličnog svirača Lorenca, koji je na društvenim mrežama smo videli da imao preko 1,9 miliona pregleda, što je zaista nešto fenomenalno i što mi je prosto neverovatno da je jedan naš kratak snimak mogao da ima toliko pregleda. Posle toga smo 28. juna na Vidovdan imali koncert našeg ansambla i Hora Doma kulture, to je bilo na Omladinskom stadionu, znate da je bilo zaista tamo prepuno. Imali smo umeđu vremenu desetak dečijih predstava, imali smo mađioničare, imali smo ansambl Binički koji je sredinom jula bio gost po drugi put na pilotskom letu i naš gost Gost Doma kulture. Takođe smo imali i pesničko veče sa Markom Miloševićem i Borisom Režakom, to je zaista isto bilo dosta posećeno. Svi ti programi su bili na maloj sceni, bili su besplatni programi i zaista je puno publike bilo. Naravno, tu i Silvija da se ne naljuti, imali smo i koncert hora i filmske muzike. To je možda bilo i po najviše posećeno veče koje je bilo do sada kad je pilotsko leto u pitanju. Imali smo dva besplatna filma ovde u Domu kulture i što se nas tiče, zaista možemo da budemo zadovoljni ovim što smo do sada učinili. Do kraja pilotskog leta imamo još nekoliko programa, 12. koncert jazz muzike na letnoj sceni, 14. imamo koncert klasične muzike, 16. večer sa Mirjanom Bobić, to će biti isto poetsko-muzičko veče, tako da bi to i to trebalo da bude interesantno. I tamo negdje 23. Imat ćemo pub kviz na maloj sceni. Žarko Stevanović će biti gost. On je, ako ne znam, jedan od učesnika u Poteri, onaj koji se bori protiv takmičara, tako da će on biti, ja se nadam da će biti interesantan i našim sugrađanima koji se budu prijavili na tom kvizu, pa čak i onima koji dođe da gledaju taj kviz. Uskoro ćemo objaviti i sve detalje oko tog kviza, na društvenim mrežama, naravno preko vas medija. Ali sad da se vratimo na ovaj najvažniji događaj tokom pilotskog leta, to je 19. Međunarodni folklorni festival, o kome da su kolege sa kojima organizujemo taj festival. Naravno imamo i kolege koje su obično iza scene i koje takođe pozdravljamo, ali nisu ovde. A tu su i momak i devojke koje će voditi ansamble koji su gosti na ovogodišnjem 19. Međunarodnom folklornom festivalu. A gosti su iz Grčke, Urugvaja, Poljske, Meksika, Turske, Bugarske i naravno naš ansambl Doma kulture. Kao i svake godine, to će se organizovati na Omladinskom stadionu. Ulaz je besplatan. Defile ulicama grada će početi od 19 sati, to će biti od Guševice. Na Crvenom trgu će biti kratko zadržavanje. Ovde ispred Doma kulture i posle nastavljamo prema Omladinskom stadionu, gde će biti koncerti od 20 sati, otprilike do 22 sata bi trebalo da se završe. Festival će otvoriti gradonačelnik, gospodin Vladan Basić. A u petak, 9. avgusta, bismo trebali u 12 sati da odemo na prijem kod gradonačelnika u gradskoj kući, tako da vas pozivamo da dođete i tad tamo. Što se ostalog tiče, ja verujem da će, kao i prethodne godine, svi uspeti da svi naši gosti poneti zaista lepe utiske iz našeg grada. Do sada nikakvih problema nismo imali, da kupimo drvo, nadam se da će biti tako i nadalje. I verujem da će zaista, kao i većina drugih, hteti da se ponovo vrate u Pirotu. Malo pre smo baš gledali, do sada je bilo preko 30 gostiju, odnosno inostranih država koje su bile gosti na našem festivalu. Ove godine su ljudi iz Urugvaja, to je nažalost je samo jedan par igrača, ali ajmo da vidimo kakvi su i oni, pa da ih pozovemo naredne godine možda u nekom punijem sastavu.